Svi su danas zasukali rukave, čak i rukovodioci u javnom komunalnom preduzeću Bukulja, među kojima je i Vesna Radovanović, direktor sektora za komunalne delatnosti. Tako, evo, kao što vidite, po najavljenoj akciji za današnji dan, znači za subotu 3. juna, evo nas ovde na Garaškom zapravo jezeru i javno komunalno preduzeće, konkretno i Fond za zaštitu životne sredine, je se uputilo u ovom smeru ka Kačaru, u cilju i promociji jednom, da kažem, najave sprovođenju jednog velikog projekta investicionog za rekonstrukciju, znači, Kačera i za proširenje, znači, kapaciteta vodosnabdevanja grada Aranđelovca. Naravno, sa nama su i brojni učesnici i brojne udruženja ispred opštine Aranđelovac. Ovom prilikom se zahvaljujem svima i da kažem da smo se stvarno okupili u velikom broju i većem nego što je planirano, tako da na zajedničko zadovoljstvo, evo, čistimo već nekih sat vremena. Mi smo ovde ispred komunalnog, kao što vidite, na samom vodozahvatu Kačer, tako da zahvaljujem se svima i eto, uz želji da će ova akcija uputiti sve naše sugrađane da se bavimo očuvanjem naše životne sredine i da vodimo računa, naravno, otpadu, kako i gde ga odlažemo. Mi ispred javnog komunalnog preduzeća, kao što znate, se zalažemo za reciklažu. Ovo je bio jedan od ciljeva na reciklomatu koje je poklonio gradu Knjaz Miloš i sa našim partnerima iz Ekopaka. Tako da, evo, svi smo tu, znači i predstavnici Knjaz Miloša i njihovi radnici iz Ekopak i brojna udruženja, tako da očistit ćemo danas, evo, priobalje Garaša od ponedeljka, kao što znate, kao što je najavljeno, nas čekaju akcije na Bukulji, zatim sadnja, sadnica po školama u gradu, tako da, eto, na obostrano zadovoljstvo, zahvaljujem se i vama, naravno, uvek na saradnji i uvek se sa nama na svakom mestu i u svakoj akciji, tako da hvala stvarno svima. Javno komunalno preduzeće Bukulja, naravno, je ovde pokretač i inicijator ove akcije čišćenja uz pomoć kompanije Knjaz Miloš i Sekopaka. Sa nama je i Saša Pavlović, rukovodilac sektora za vodovod i kanalizaciju. Vidimo, i vi ste se opremili i radite sa svima ostalima. Drago nam je, kažemo, što smo ovde, danas se nas posluži. Ovo nam je ujedno, da kažemo, neki početak već obećavanog, da kažemo, cevovoda Kačer Garaš i koje nam je, da kažemo, nekako budućnost vodosnabdevanja narednih bar neko 30 godina opštine Aranđelovac. Kao što smo imali priliku već da vidimo, da kažemo, jezero je, to su, to jest zalihe sirove vode su nam, da kažemo, na zadovoljavajućem nivou. To nije uspeh samo ovih padavina, to je uspeh rada komunalnog preduzeća u proteklih godinu dana, gde smo nizom mera koje smo uradili doveli do toga, da kažemo, sem, opet da ponovim, znači, padavina koje su, znači, sastavni deo, da kažemo, prirode. Ono što je bilo do nas, a to je da smo smanjili rastur i idemo, znači, ovih, kažemo, već 5 meseci idemo istim tempom i držimo ga, da kažemo, u tom nekom zadovoljavajućem trenutnom nivou i radimo na tome da ga još više do kraja godine smanjimo. Ovo naglašavam zato što je u razgovoru, da kažemo, sa ostalim kolegama iz Srbije, mi smo članovi nekih udruženja vezano za vodovod, ovo nije pionirski poduhvat, već ovo je, da kažem, prestavno smelo i znanstveno način na koji smo mi uspjeli to da uradimo, jer cijela Srbija, kažemo, kuburi sa istim ili sličnim problemima, ako ne i, kažem, mnogo većim nego što su naši. Mi se trudimo da sve to uradimo i, kao što smo prošle godine najavili, da ova godina neće imati nikakvi problema sa vodosnabdevanjem i restrikcijama, ali apelujem da se i dalje pridržavamo mera, znači da racionalno korištenje vode i imat ćemo je za sve. Znači za sva i gradska i seoska područja imat ćemo i za normalnu upotrebu, samo da kao što mi obraćamo i ja kao građanin, tako svi zajedno obratimo pažnju na rastur vode. Rastur vode je, znači, pucanje, neispravni kazančići i tako dalje, to ćemo nekom drugom prilikom. Akcija čišćenja priobalja Garaškog jezera je već počela, naravno, kao što je i najavljeno, i predstavnici Knjaza Miloša učestvuju u čišćenju. Sa nama je Kristina Glišić iz PR službe kompanije Knjaz Miloš.
Tako je, akcija je već krenula. Kao što vidite, mi smo krenuli ovom rutom. Kolege iz Knjaza i ja organizujemo je u saradnji sa Sekopakom, partnerom ambalažnog otpada i JKP Bukuljom. Ideja je da obeležimo i 20.000 ubačenih ambalažnih jedinica u reciklomat koji je kompanija Knjaz Miloš poklonila svim sugrađanima i sugrađankama u Aranđelovcu. I danas se ovde okupio veliki broj udruženja, đaka, naših kolega u inicijativi za čistiju za životnu sredinu i očuvanje našeg okruženja. Koliko vas ima iz kompanije Knjaza? Veliki broj kolega i koleginica je tu sa nama. Mi smo krenuli evo ovom stazom, ali pored toga naglasila bih da je tu i veliki broj učenika srednjih škola, udruženja, planinara, zaposlenih JKP, partnera iz Sekopaka. I svi smo tu sa jednim ciljem da očistimo garaše koje je izuzetno važno za sve Aranđelovčane. Ima li otpada, ima li đubreta u ovom delu? Ima, do sada smo prikupili dosta ambalažnog otpada. U suštini najviše su to limenke, pet boce i eto, nastavljamo sada dalje. Apel još jednom građanima da koriste reciklomat. Naravno, pozivamo sve sugrađane da posete gradski trg i iskorišćenu ambalažu odlože u reciklomat kako bi ona bila prosleđena dalje na reciklažu i kako bi smo ponovo iskoristili kao resursa. Tu su i svi drugi ciljevi koje ćemo ostvariti, to je kompanija Knjaz Miloš, kada dostignemo ubačeni broj ambalažnih jedinica. Danas je na priobolju Garaškog jezera i zamenica predsednika opštine Nevena Irić, a i u ime Fonda za zaštitu životne sredine. Recite mi, da li ovu akciju možemo da smatramo uspešno? Apsolutno. Ovo je još jedna u nizu ekoloških akcija koje se odvijaju u našoj opštini. Aranđelovac se uvek odaziva, pa evo i danas. Došlo je jako puno učesnika, građana, dece, jako puno udruženja, javnih ustanova i preduzeća i naravno lokalna samouprava koja je uvek tu i Fond za životnu sredinu. Javno komunalno preduzeće na čelu ove akcije je zaista organizovalo jednu divnu ekološku akciju gde je po prvi put vrši separaciju otpada na pravilan i adekvatan način, odnosno odvajanjem plastike, aluminijuma, stakla i tako dalje. Reciklaža je ono što je sada... Na reciklaži je sada akcenat. Mi moramo da vodimo računa o tome kako bismo postigli neke kasnije uspešne ekološke akcije i kako bismo samu ekologiju, samu zaštitu životne sredine podigli na viši nivo. Pre svega, ekološka svest je jako važna, ali mi moramo voditi računa o našoj životnoj sredini, mestu u kome živimo, obitavamo svakodnevno. Nema razloga ostavljati smeće tamo gde mu nije mesto. Znači, za to postoje adekvatna mesta, adekvatni kontejneri i deponije. Naravno, pored toga, je apsolutno neophodno da se pozabavimo reciklažom, odnosno pravilnim odvajanjem tog otpada i njegovim odlaganjem na pravi način. Mi smo danas počeli odavde sa jezera, znači sa mesta gde vodu koristimo za piće, što je jako važno da prvenstveno sačuvamo taj parametar životne sredine. Samim tim čuvamo vazduh, a naravno kasnije prelazimo i na ostale parametre životne sredine. Ovde je sa svojim drugarima i Ilija Živković, član karate kluba Knjaz. Da, reci mi, kako vam ide? Pa dobro nam ide. Skupili smo sve što smo na što smo naišli. Bolje da ima što manje đubreta da bi se priroda razvijala i da se što manje zagađuje. Šta je to što se sve najčešće nalazi? Pa papiri, limenke, staklene flaše i čepići i tako to. Opremljeni ste dobro, vidim imate rukavice, štapove. Pa da, stvarno sam iznenađen što, pošto ova kao hvataljka, to sam hteo od kad sam bio mali. Uživam u ovom. Uživate i drugari sa tobom, su skoro svi došli? Pa skoro svi, da. Šta znači za tebe ovo? Pa ovo znači samo pomaganje prirodi, što nam priroda daje, mi moramo tako njoj da uzvratimo. Vlada Stepanović u ime vozača kvadova danas je ovde sa svojim drugarima i evo, boga mi, dosta ste smeća nakupili. Pa jesmo, to je nama postala tradicija, pošto smo mi stalno u šumi i stalno se borimo protiv ovoga, s obzirom da nas često napadaju da rušimo i da štetimo prirodi, mi smo evo pokazali da imamo i drugu stranu medalje.
i to je naša tradicija od koje nećemo da odustanemo nikada. Znači, jedni od pored drugih udruženja aranđelovačkih, jedni od zaštitnika prirode i okoline grada Aranđelovca i naravno jezera i Bukulje. Odazivate se često na ovakve akcije? Stalno, svaki put. Evo, ni ovo vreme, ni ništa, ništa ne može da nas spreči da dođemo i da pomognemo da našoj deci ostavimo čistiji i lepši Aranđelovac. Na kom potezu ste radili i prikupili ovoliko đubre? Pa mi smo išli tamo gde ovi ljudi peške teže dolaze, pošto s ovim vozilima može da se priđe svuda, uglavnom gde su najdalji delovi, tamo Lekića kraj i tako. Možemo li da vas očekujemo u ponedeljak i na Bukulju? Naravno, samo ako nas budu. Mislim, ne treba ni da nas zovu, mi ćemo svakako doći. Pred kraj same akcije čišćenja priobalja Garaškog jezera zabeležili smo i rad novonabavljenog traktora i svi su zadovoljni. Akcija je završena, možemo reći, uspešno. Rekla nam je Sanja Batrićević, PR menadžer javno-komunalnog preduzeća Bukulje. Tako je, imali smo sreće i sa vremenom. Poslužilo nas je lepo vreme. Akcija dok je trajala, znači svi smo mogli da odradimo svoj deo posla, zbog čega smo ovde i došli. Na samom kraju malo je krenula kišica, ali već su svi učesnici krenuli ka bazenu Garaši, tako tamo će biti ručak, za njih je pripremljen i tako da mogu da kažem da potpuno je uspešna ova akcija. Veliki odziv bio, preko 150 učesnika smo imali, radili smo, čistili smo, znači, priobalje akumulacije Garaše, ali smo i iskoristili priliku da pokrenemo u rad naš novi traktor koji smo dobili od opštine Aranđelovac. Radili smo krčenje vrzina i košenje trave uz saobraćajnicu i krčenje kanala, tako da evo, imali ste priliku i da zabeležite kako naša nova mašina radi. Veoma smo zadovoljni ovom akcijom. Ovo je već, kako da kažem, postalo i tradicionalno, treća godina za redom. Okupljamo se zajedno sa našim prijateljima, partnerima, udruženjima, svake godine sve više i više je ljudi dobre volje koji nam se priključuju, tako da ja samo još ostajem i da vas pozovem da dođete u ponedeljak 5. juna. Imamo akciju na Bukulji, tada će nam učenici osnovne i srednje škole pomoći da očistimo prirodu od nesavesnih posetioca naše lepe planine. Moramo svi misliti o našoj prirodi, moramo prirodi vratiti ono što nam je dala, ne smemo je zagađivati, jer samo ukoliko zagađujemo prirodu, mi samo sebi učinimo loše. Eto. Kada je okupljanje i gde na Bukulju? U 10 časova kod restorana Kačare okupit će se učenici osnovnih, šest osnovnih škola, znači pet gradskih škola i škole Banja, i učenici srednjih škola, ekonomska škola i tehnička. Danas su sa nama bili učenici gimnazije, tako da očekujemo oko 200 učesnika. Oni će doći sa svojim nastavnicima, profesorima, direktorima. Iskoristit ćemo da provedemo dan u prirodi, da zajedno sa decom radimo na širenju svesti o zaštiti životne sredine, o reciklaži. Ja hoću da kažem da su ove akcije inače vezane i u korelaciji sa našim ciljevima na reciklomatu, i današnja akcija je bila nešto drugačija od dosadašnjih akcija, jer smo se trudili da odvajamo ambalažu koja je išla za reciklažu i bit će prebačena u reciklomat, tako da približavamo se našem konačnom cilju od 50.000 jedinica koje ćemo proslaviti koncertom. Ja pozivam građane da i dalje nastave da donose svoju ambalažu u reciklomat i da nastavimo svi da budemo odgovorni ovako. Evo, pokazali smo, i naša deca pokazala su snagu i volju da čuvaju prirodu. Mi smo tu da im budemo podrška, da im ponudimo neke nove opcije kako može da se čuva i da ih usmerimo kako može da se čuva životna sredina, a sve od svih nas zavisi da li će nam taj plan uspeti ili ne.